Evo ga ovdje ovaj glavanja što je jedva upalio motor. Ćao, brate. Da pogledam neki kacige. A? Šta si rekao? Da pogledam neki kacige. Da kacige, da. A čekaj onda da skinem ja moj. Znaš gdje staviš, ako hoće da snimaš? Stavi je u... A? Stavi ovdje kacigu i okrene ka vama i snimat ćeš tamo. Ajde. Ajde da ti uzmaš ono, dobru kacigu, neku AGB. Red bi bio. Kako radi jakta, brate? Odlično. Oduvek je vuko na tu stranu. Jesi vidio broj samo da li je dobro? Evo. Mislim da mu je velik. Ali brate, tati zrka nekad će. Ide ti uz ovo. Ma gdje ide? Ide brate, crno je. Ima crveno gore, gledaj. Što ne bi išlo, samo sa crnim vizirom i drkanjem. Trkanje. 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 Meni se sviđa. Ovo žuto ćemo ofarbom na načinima. Je belo. Može, mora da te steže. Na početku mora da te steže. Nego što ti si klempan, druže, imaš uši kao... Jao, i tebe ga! Ja. Sad čekajte, pa gledajte, to sad će dođe. Ali sad smo došli. Da, 100%. 100%, bro. Čuje se kao huluk, je. Posao! I tako, već mi je kupio kacinu. Zato što... Ajde, čao. Jaj, kako ćemo da budemo isprskani? Da, ja sam htio da perem motor. Zato i pada kiš. Al te pustio, e! Ne treba ići iza šoneta. E pa drugari, eto, probali smo neke kacige. Bukvalno ono, ne odgovaraju mi. O jednoj sam kačio nos. Imam veliki nos.
Tako da, sačekat ćemo možda 20 dana da uzmemo i neku kacigicu, nešto. Ipak bolje da ne uzimam sada. Krenula je kiša. Provozat ćemo se još malo. Gužva je u gradu. Sada gužvaju se svi. Nekako beš ide pesma. Sada gužvaju u gradu. Kad opet gužvaju u gradu, opet gužvaju se svi. Svi me negdje vuku, a ja gledam gde si ti. I eto, drugari, to bi bilo to. Lajkujte, šerujte, subscribeujte, pa se gledamo u sledećim klipovima. Drugo slovo, peto, pa nije volta. Prvo slovo? Drugo slovo, peto, pa nije volta. A prvo slovo? A drugo. Prvo? Debil.